Domaća namenska industrija dobit će od države Srbije pomoć od 145 miliona evra već u prvom kvartalu 2022. godine, ali i naručeni posao za potrebe Vojske Srbije za narednih 5 godina. Želim da vas obavestim da smo danas doneli odluku da u narednih 5 godina naručimo opreme, naoružanja, oruđa, dakle i vozila, ali i ubojnih sredstava, municija, mina, raketa, od namenske industrije Srbije u visini od 1.250.000.000 evra. To su velika ulaganja, a u sve ovo što sam rekao, mi nismo uračunali ono što inače kupujemo od ruskih, francuskih i drugih partnera na međunarodnom tržištu, gde su ulaganja zaista ogromna. Predsednik je najavio da će Srbija nabaviti još oko 30 helikoptera u naredne 2 godine. 11 H-145, 4 Mi-35, 3 Mi-17, plus 12 Mi-35, 11, izvinite, Mi-35 polovnih koje kupujemo od jedne članice Evropske unije. Tako da ćemo biti, ako to smijem, Milane, da kažem, helikopterska velesila. Naglasio je i da se na godišnjem nivou troši 250 miliona evra za nabavke iz domaće namenske industrije, a iz inostranstva još 500 miliona evra, što su gotovo 2 vojna budžeta. Predsednik je ovom prilikom rekao i da je povećanjem plata zaustavljen odliv iz vojske. Najveći broj vojnika, kada gledate, imamo Niš, Toplica, Vranje, Leskovac, Pirot i Kraljevo ima pristojnu popunjenost, dakle onog da imamo uvek najnižu popunjenost zbog najvišeg životnog standarda, dakle to su Beograd i Vojvodina. Prikaz u sposobnosti helikopterskih jedinica ratnog vazduhoplovstva i PVO i 63. padobranske brigade prisustovali su i ministar odbrane Nebojša Stefanović, ministar financija Siniša Mali i načelnik generalštaba Vojske Srbije general Milan Mojsilović.